Istraživanje javnog mnjenja pokazala su da skoro 60% građana Srbije veruje da bi i problem Kosova bio rešen i da bi Srbija bila u Evropskoj uniji, da premijer Zoran Đinđić nije ubijen pre 10 godina. Kako je danas u Srbiji obeležena 10. godišnjica ubistva Zorana Đinđića, u prilogu kolege Rade Tarankovića. U Srbiji je danas obeležena 10. godišnjica ubistva prvog demokratski izabranog premijera Zorana Đinđića, a centralni događaj svakako je bila šetnja za Zorana, koju su prvi put do sada zajednički organizovale Demokratska stranka i LDP. Predvođena Borisom Tadićem, Draganom Đilasom i Čedomirom Jovanovićem, kolona u kojoj je bilo više desetina hiljada građana je nakon šetnje centralnim gradskim ulicama stigla do Aleje Velikana na Novom groblju, gde je Đinđić sahranjen. Uz članove porodice, stranačke saborce i ministre iz prve post Miloševićeve vlade, kraj groba Zorana Đinđića formirale su se kolone ljudi koji su u dugim redovima čekali da zapale sveću i polože cveće. A pre same šetnje, čelnici DS-a i LDP-a su položili venac ispred zgrade vlade, gde je pre 10 godina ubijen premijer Zoran Đinđić i tom prilikom predsednik Demokratske stranke Dragan Đilas je istakao da je Đinđić najzaslužniji za svrgavanje bivšeg predsednika Srbije Slobodana Miloševića i da je Đinđić građanima ulivao potrebnu nadu i energiju u promene na bolje. Pre 10 godina ubijen je Zoran Đinđić, ne kao predsednik jedne stranke, nego kao predsednik vlade Srbije. I zato on pripada celoj Srbiji koja mu je danas odala počast. Drago mi je što smo danas u ovome zajedno i mi iz Demokratske stranke, Liberalno-demokratske partije i ostalih stranaka koje sigurno dele njegove vrednosti. Kako je rekao predsednik LDP-a Čedomir Jovanović, današnji dan podseća da pravda mora da bude zadovoljena. Njegove ubice su u zatvoru, ali i ovaj dan je dokaz da time pravda nije zadovoljena. Mislim na političku pozadinu 12. marta, na one koji danas nisu spremni da preuzmu odgovornost zbog okolnosti koje su svojim nesposobnim političkim delovanjem stvorili. Venac na spomen ploču Zoranu Đinđiću ispred ulaza u zgradu vlade položili su i članovi aktuelne vlade predvođeni premijerom Ivicom Dačićem, a u medija centru je predstavljena knjiga, to jest biografija Zorana Đinđića, gde je bivši premijer Srbije Zoran Živković ocenio da u Srbiji ne postoji politički naslednik Zorana Đinđića. Ono što ljudi koji žele da očuvaju dobro sećanje na Zorana Đinđića i koji pokušavaju da se na ovaj ili onaj način predstave kao njegovi naslednici, ja ih pozivam da rade ono što bi radili da im je Zoran Đinđić sada još uvek šef ili da im je protivnik politički. Po rečima istoričarke Branke Prpe, Đinđić je bio opterećen brojnim opstrukcijama tokom svoje kratkotrajne vladavine, a reči neverovatno nije nemoguće, dodala je Prpa, najbolje definišu Đinđića. A potpredsednik nemačkog Marshall fonda Ivan Vejvoda ocenio je na blogu da se 10 godina posle smrti Zorana Đinđića Srbija nalazi tačno tamo gde je on želeo da ona bude krajem 2003. što po rečima Vejvode pokazuje koliko su njegovim ubistvom usporene demokratske reforme Srbije. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.